Četvrtkom, tačno u podne. Naratokratija sa Borisom Đurićem. Prvi put sam se upoznao sa pričom o Jovanu i Nađi preko dokumentarnog filma Mora da ovo nije sve. U pitanju je priča o jednom humanitarnom gestu koji je mnogo više od toga. To je priča o uspehu i motivaciji koja menja život. Glavni protagonista je Jovan Simić, zaljubljenik u fudbal, pravi navijač i ljubitelj sportskih dresova koji je u jednom momentu u životu odlučio da bude nesebičan. Mogao je poput većine da slegne ramenima i kaže šta ja to mogu, ali odlučuje da se odrekne dresova koje je sa ljubavlju godinama sakupljao da bi pomogao nekome koga nikad u životu nije video. Uprkos svim preprekama u životu, Jovan je pokrenuo akciju koja je devojčici Nađi spasila život. I nije tu stao, nastavio je sa akcijama i pomogao mnogoj deci da dođe do nedostupne medicinske nege. Ali nema potrebe da ja prepričavam ovu priču. Gost Naratokratije je Jovan Simić. Prvo što sam želeo da saznam je ko je bio Jovan Simić pre nego što je odlučio da postane humanista i krene u avanturu koja je promenila živote mnogih, uključujući i njegov. Pa moj život je bio poprilično interesantan i tada. Rođen sam 9. marta 1991. godine, baš kad je ono bilo sa tenkovima i ludnica. Znači 9. marta sam se rodio u Beogradu i to priča Keva da ono kada sam se rodio, da kad se završio porođaj, ona da se vratila iz anestezije ili čega već, iz onog šoka šta već se desi tad i kaže ja gledam kroz prozor i gledam tenkove kroz Kneza Miloša, moja tripa, ovo se ne dešava. Tako da poprilično jedan lud dan, verovatno nisam mogao ni ja da onda, kad sam došao u energiji celoj toj, nisam mogao ni ja da budem nešto normalni i smireni, ali očigledno da kanališem to u nekom dobrom smeru. Tako da odrastao sam na Miljakovcu, u Radničkoj Rakovici, po meni najlepše naselje u Beogradu zbog zelenila, zbog šume, zbog mnogo parkova, zbog infrastrukturne uređenosti, jer naselje je građeno u to vreme kad je još postojao neki red, nešto. Sad baš sad idem široko, ali kad sumiram tu priču o današnjoj gradnji, o svemu, na Miljakovcu ima toliko slobodnog prostora između zgrada gde su ostavljeni za zelene površine za parkove, a da se danas to gradi, tu bi bilo još 3 zgrade gde je nama bila livada, na primjer. Tako da detinjstvo na Miljakovcu je bila privilegija i onda nakon toga mrzelo me da putujem dugo autobusom u srednju školu, iako sam mogao mnogo više, imao mnogo više bodova, ali mi je fudbal bio prioritet, a trenirao sam ga isto tu u Rakovici, pa sam upisao srednju školu u Rakovici Mašinsku, čisto da bi bio tu blizu, a i tu je bilo svašta, jer sam pogrešio kad sam popunjavao listu želja, pa sam upao na smer za automehaničara sa 80 i nešto bodova, pa onda to bila kompletna frka, ali taj prvi dan u školi je bio interesantan jer je razredni onako srećan i pun nekog entuzijazma, rekao evo, ovo je znak da ovaj smer ide u pravom smeru, da ljudi dolaze, vole ovaj zanat. Danas je s nama momak koji je imao 80 i nešto bodova, mogu je u gimnaziju svuda, evo on je tu danas sa nama, kao je, predstavi se. Tako da sam bio tu taj prvi čas i otišao kod direktora i rekao, slušajte, dogodila se strašna zabuna. Jovan je promenio smer i otišao tamo gde je hteo, što pokazuje da je u pitanju momak koji, kad zna šta hoće, aktivira svoj potencijal i to i ostvari. Poslovi kojima se Joca bavio nisu bili spektakularni, ali je svaki doneo neku avanturu i iskustvo, kao domina u nizu koja padne i pokrene neku sledeću, i tako sve dok ne dođe do cilja preko domina koje su naizgled daleko i nedostižne. Ja sam iz porodice mašinaca, jedan dede radio u hidrotehnici i gradio je šta sve ne, od brane na Perućicu do Irak, Iran, Libija, Alžir, Maroko, gde su sve tad išli gradili, a drugi dede je bio direktor Insene, kadašnje fabrike satova u Zemunu, i
I onda isto jedna fina priča kao sa srednjom školom, ja sam krenuo sa drugom koji je htio da upiše višu poslovnu, ja sam trebao mašinski jer su bilo odmah pored i onda on treba sa mnom na mašinski da uzmem prospekt za upis, a ja s njim na višu poslovnu da uzmem prospekt za upis, a sam ušao na mašinski pa mi nešto tu nije baš bilo i onda sam otišao s njim na višu poslovnu, uzeo prospekt za upisivanje i završio sa odličnim uspehom iz mašinske škole i na više poslovne, eto. I završio sam i to nakon 8 godina, jer sam se između toga bavio nekim interesantnim stvarima, ali onako, bilo je da kažemo intenzivno u svakom smislu. I eto još jednog zanimljivog momenta. Kažu ljudi, ako šalješ poruku kosmosu ili Bogu u slučaju vernika, kosmos ili Bog će odgovoriti. Poslaće nazad šansu, otvorit će neka zaključana vrata, nešto će se već desiti u korist cele akcije. U ovom slučaju, jedan novinar je video vest tamo gde ostale kolege nisu i dao je sve od sebe da se Jovanova ideja pročuje na pravim mestima. Pa, kroz neku priču sa roditeljima shvatio sam da bi morao da počnem da radim. Ja sam i radio još u srednjoj školi svako leto i zimu, međutim onda je došao fakultet, malo više slobodnog vremena, možeš na predavanje i ne moraš. Počnem da radim sa keramičarima, sam radio, bio sam i šegrt, onda sam počeo da vozim dosta motorom na -10 zimi, to je bila jedna posebna avantura, onda sam krenuo da radim u tom istom kineskom restoranu, ali u njemu. I svidelo mi se to da sam samostalan, da imam svoj novac, pa sam malo prolongirao fakultet, a onda se dogodilo i sve ono zbog čega sam danas ovde, što je počelo sa tom prodajom dresova, koja je baš posljednja smena u tom kineskom restoranu. Ja sam došao kući, onako seo za kompjuter oko ponoći uz pivo jedno da se iskuriram i da legnem da spavam i vrteo sam Facebook i video sliku jedne devojčice koje je potrebna pomoć, ali sam prepoznao zid osnovne škole na Miljakovcu i shvatio da je to naše dete iz naše kraja i da bi mogao da napravim nešto, da bi trebali da se okupimo mi lokalno i sad kao kako ja, šta bi ja tu mogu, imao sam te dresove jer sam igrao fudbal. Čekaj, stani, pre nego što mi u dahu ispričaš celu priču, malo da razradimo neke detalje, na primjer, mnogi od nas posle posla dođu kući, upale Facebook i rade nešto totalno bez veze. I ti si isto puno puta dolazio iz tog restorana, upalio Facebook. Da li je ideja došla iznenada tako što si video fotografiju i odlučio da si ti taj u tom momentu koji može nešto da uradi po tom pitanju, odnosno bar da pokuša, ili si do tada već razmišljao o tome šta bi radio, da li možeš nekom da pomogneš, da li bi se bavio humanitarnim radom. Malo mi to sve odjednom se desilo. I ako se odjednom desilo, to je savršeno u redu. Samo mi reci taj moment, taj neki klik, to me zanima. Kao ono što ste malo prepomenuo, John Bosnić koji u 2 ujutru dobija vest i u tom momentu donosi odluku. Kako si ti doneo tu odluku? To me zanima. Ma Božja volja. Jednostavno, ja sam 10 dana pre toga možda razmišljao, skupio mi dresove, prašino šta ću više s njima, možda bi mogao da ih prodam, jer to je ostalo, to je pomislio 10 sekundi, zatvorio sam orman i nastavio dalje. I u tom momentu kad sam to vidio, samo se sklopilo ovako sve. Čekaj, ti si skupljao dresove do tog momenta? Da, ja sam dresove skupljao. Koliko si dugo skupljao dresove? Pa, ajde da kažemo, prvi sam dobio, i to prva 2 dresa sam dobio kad sam imao 10 godina. I to znam, dres od Ronalda iz Intera, od debelog pravog Ronalda i Nikole Damjanca, golmanski iz Partizana. I on je to krenulo, dokupim neki dres, pa sam postao stariji, pa sam imao više para, pa da si trgovao dresovima? Internet je došao, ne, nisam trgovao, ali sam ih kupovao jednostavno. Prijatelji koji su se bavili fudbalom uspešniji od mene, koji su nastavili, to su mi slali dresove, kad god neko ode na putovanje preko, moji prijatelji su znali da volim dresove, donesu mi i tako. Skupila se znači, jedna kolekcija. Znači ti voliš dresove i napravio si impozantnu kolekciju i odjednom odlučuješ da ti to više ne treba.
Da. I to Ali već razmišljaš danima da ti skupim prašinu. Meni su dresovi bili pasija baš onako, ja sam znao da ih nosim i u školu i na fudbal u kraju i u šetnju u kraju ili da ih uzem samo da ih stavim ovako pa da ih gledam šta sve imam. Meni je to bila neka pasija, to je bio neki moj način da ostanem u fudbalu i kad sam prestao da se bavim fudbalom. To je bilo neko moje povezivanje s fudbalom. Znam neki ljudi koji imaju i dalje pasija, evo Banjac i Brakus, naročito Brakus njemu. Da. Dresove voli više no leba da jede. Jeste, ima ljudi koji su stvarno fanatici i dalje, ali u tom momentu meni je sve postalo apsolutno beznačajno. Znači 0 bodova, sve totalno vrednost. Izgubilo i od tad me ne zanimaju. Imam možda 2-3 dresa koji su mi dali bliski neki prijatelji koji su isto sad Ima tu neku emotivnu vrednost poklona. Da. Ali može da bude bilo što drugo, mogla da bude šolja, Tačnije, da, evo, ne, lažem. Čuvam samo dresove, napravio sam do sad 10 humanitarnih mečeva i sa svakog humanitarnog meča imam po jedan dres, eto. To je sve što ja kao, eto, čuvam. Što je podsjećanje na akciju, podsjećanje na akciju, da. Ne na osobu koja je taj dres nosila. Da. Tako da, eto, u tom momentu ja sam to video, sklopile se kockice i krenulo, ja sam odmah poruku, pozvao sam taj imam dresu, ja bi to prodao. Znači, na Facebooku si video kontakt. Da. Znao si da imaš dresove, palo ti je na pamet da možeš da doniraš te dresove, odnosno da napraviš licitaciju, zapravo da se skupe novčana sredstva za devojčicu iz kraja da, ja koja je novac potreban za operaciju. Događaj. Tad je već bio popularan Limundo kao sajt, ja sam to mogao online da prodam, ali meni je bilo poenta da se ljudi okupe, da se ljudi druže, da se osjeti energija, da to bude nadmetanje u live-u, onako da se dižu brojevi. I otišao sam kod direktora škole, zatražio salu, on mi je dao salu. I sad, ja sam pre toga bio u nekoj školi sportskog novinarstva i znao sam kako se sastavlja saopštenje, kako se to šalje medijima. Sastavio sam jednu malu vest i poslao medijima i međutim, neki mediji su to pustili možda jedan ili dvoje, ali onako, da ne kažem, da ne budem nezahvalan, ali uđeš u sport, pa u ostali sportovi, pa u ostali sportovi ostalih sportova, pa onda možda nađem. Ali se dogodio jedan divan čovjek, Darko Nikolić, koji je radio tad u Blicu i koji je usmerio sav svoj mentalni kapacitet, novinarski i ljudski, da od toga napravi vest koja će da zainteresuje ljudi. Sećam se izraza lica kad sam prijatelji iz zapadne Evrope odveo u Muzej Narodne banke Srbije, gde su mogli da vide postavku užasa 90-ih. Gledali smo i kratki film o praznim rafovima, švercu benzina, tuči za hleb. Gosti su nemu gledali bledi u licu. A ja sam uhvatio sebe kako sam sve to potisnuo, kao da se dešavalo nekom drugom i kao da nisam bio prisutan. Nekako sam ceo taj period izblokirao i zajedno sa gostima se pitao kako smo sve ovo preživjeli. Ali ja pamtim i period pre ratova, jer sam imao tu sreću da detinjstvo provedem u Jugoslaviji. Jovan sa druge strane je rođen u to vreme. Njegova najranija sećanja su upravo te 90-te i to ga možda čini drugačijim od nas koji smo naučili da muku i našu i tuđu spakujemo u neki stari kofer i sakrijemo negde u prašnjevu dubinu naše svesti, što dalje od sećanja. Jeste, ali je lepota svega toga kad si dete da ti nisi svestan šta se dešava. I jednostavno, to je kad su bile te sankcije i kasnije, pa onda došla i tranzicija, gde su roditelji gubili te poslove koje su imali, pa to je bio isto jako težak period, pa se nešto stabilizuješ na 2-3 godine, pa onda 2008. kriza, tako da mi milenijalci, ono što kažu stvarno, dosta stvari nas izdešavalo, neke smo shvatili, neke nismo, jer jednostavno, na primjer, kad je bombardovanje bilo, ja sam tad imao 8 godina, mi smo se sakrivali u podrumu zgrade i sve to okej, ali onda nekako kad nije ta vazdušna opasnost, mi se skupimo ispred zgrade i roditelji su nam pravili, tad nije bilo ničeg drugog nego roštilj, ali na roštilju su se pravile prženice, znači hlebu, jaja i pravi se prženici za svu decu, step sokovi i prave nam igre bez granice. Sad se mi u džakovima trkamo, skačemo, nosimo jaje u kašici, znači to je neko moje sećanje na to bombardovanje, tako da...
A u skloništu kao dete, tu su bile i druge dece, pretpostavljam, pa to se sećam, ono kreveti, one ćebadi, karte, šahovi. Šta si razmišljao o tom? Da li si uopšte imao svest o tome da se dešava nešto jako opasno? Pa ja mislim da jesam, ali ja sad ne mogu, verovatno bi morao da radim s nekim ko radi hipnozu ili neku psihoanalizu, da ja dublje uđem, ali ono čega se sećam i što mi je ostalo, da ja sedim s babom i dedom, gledamo Kasandru, tačno sećam da je bila Kasandra, njen lik pada s konja i čuje se bum, bomb. I baba ili majka kaže, trčite kod Mare, to je žena koja živi u suterenu skroz dole. I ja se sećam samo kako mahnito trčimo ovako, kao u ovoj vašoj zgradi, i kod nas je tako, sve ideš u cik-cak ovako. Ja samo sećam kako mahnito trčim do Mare i to je to nešto. Posle toga samo sećam da mi je bilo žao kad moram da većinom smo bili kod te komšinice Mari ili dole u podrumu, ali kad je vazdušna opasnost, a mene ne puštaju da budem napolju, a neka su deca bila napolju tu sa roditeljima, i to mi je bilo žao, to mi je kao, kako oni mogu, ja ne mogu, pa ne, pa geleri, pa. Da se vratimo sad na taj moment kada se ti odlučio da nekom pomogneš u životu. Desila se ta akcija, desila se velika medijska pažnja, postao si tražen, postali su dresovi traženi, svi koji su mogli se uključili tu akciju, i sportisti, i obični ljudi, i došao je moment da ti upoznaš roditelje i tu devojčicu. Je li to bilo naknadno kad je skupio novac ili ste imali neki kontakt pre? To je bilo pre, možda 3-4 dana pred prodaju dresova, i pa bilo je emotivno, mislim, ne znam kako to ni dan danas da Ko je koga tu zvao za kontakt? Nas je u stvari spojio RTS. Emisija da, možda ne. Radili su prilog. Aha. Da, radili su prilog i tako smo se mi spojili. I pa nema tu nekih mnogo stvari koji ti možda kažeš kao momak od 23 godine. Nisam ja još tad kapirao šta se tu dešava. Ja mogu tek sada kažem da nisam ja sam znao da je neko dete u smrtnoj opasnosti, ali ja nisam shvatao težinu cele situacije, i možda je zbog svega cela ta akcija i uspela. Jer sam ja bio i dalje dete, u stvari, koje nije znalo uopšte šta radi, samo je znalo da hoće da napravi nešto i da nekako pomogne i da svu ljubav prema fudbalu, dresovima da preusmeri u taj moment, da se okupe ljudi, da sakupimo pare, i mislim da prvih tih nekoliko akcija je uspevalo baš jer je sve bilo ta pozitiva. Ja nisam shvatao tu tešku stranu koja je sa druge strane. Ja sam to razumeo, ali nisam suštinski shvatao ko što mogu danas, na primjer, kao roditelj. Ja sam tad bio dete, ja mogu da i dalje kažem, iako ti kad kažeš 23-4 godine, ne, ja sam i dalje bio dete. I danas sam u nekom smislu dete, ali ozbiljnije, zrelije i razmišljam i promišljam mnogo dublje neke stvari. Kako izgleda taj susret? Znamo sad kako je inicirana. Je bilo neke čudne situacije ili ste odmah ušli u priču kao da se znate 100 godina? Smo ušli u priču, da. To je jedna onako jako pipa stvar, i kad sam fondaciju držao i kada sam pomagao i samostalnim akcijama ljudima, nekako sam izbjegavao da se viđam sa ljudima kojima pomažem, jer ne bih želeo da ih stavljam u tu neku situaciju da moraju da mi iskazuju zahvalnost za to što sam uradio. I to je meni moment koji mi je strašno onako teško padao, i kad danas, na primjer, sretnem ljudi kojima sam pomogao, pa krenem da mu se zahvaljuju, a ja onda kako da nema zašto da mi se zahvaljuju, ti jednostavno to je meni jako težak moment, da uopšte postoji to na svetu, da meni neko mora da se zahvali, a da je u velikom problemu, a da mora da se zahvaljuje za neku takvu normalnu stvar koja nije to humanost, to je kućno vaspitanje, to je normalna stvar. I zbog toga sam te susrete kad god sam mogao izbjegavao, jer to mi je baš onako teško padalo, a pogotovo da ulazim i dublje, to mislim, to je jako teška priča. Ta kombinacija empatije i skromnosti kod tebe je toliko izražena
Jel to dolazi samo iz porodice ili misliš da si se možda rodio sa tim nekim osjećajem? Ja mislim, pa nešto iz porodice, sigurno su u mojoj porodici postojale stvari koje sam video koje nisu bile dobre, ali sam morao da imam određenu svest da se shvatim, ok, ovo ovako treba da radim, ovako ne mora da radim. Znači, nije ni moja porodica savršena i da sam ja sad sve poneo od njih i da ja zaista mislim da svako biće koje se rodi sa nekom klicom, samo je pitanje kako se ta klica neguje i kako ti roditelji prepoznaju kakvo je njihovo dete, koji je temperament, koji je karakter i šta ono nosi u sebi. I sad je tu pitanje da li ćeš ti taj karakter da slomiš, što je jako loše, ili ćeš da vidiš šta treba da neguješ u njemu. I to je sad isto široka priča, psihologija, gde to malo biće koje se dobije onako blanko i ti imaš tu moć da ga usmeriš i kako da ne znam koja je reč koja bi mogla da opiše tu uslovno rečeno moć koju roditelj ima kada dobije malo dete i kad ima tu lepotu da formira jedan novi život, onako da Tvoji roditelji koji su iz jednog drugog socijalističkog načina razmišljanja i da kažemo da je se više negovao kolektiv u odnosu na pojedinca, da li su razumeli ovo što ti sad osjećaš? Ja mislim da ne, ali opet kažem, ja ih ne krivim jer ja, kao što pravim često introspektivu, ja posmatram i njih, a posmatram i njihove roditelje i okruženje s koje su došli i oni sa roditeljima njihovim i njihovi roditelji. I vidim neke obrazce ponašanja koji se dešavaju, i neke lance koje ja sad raskidam odnos prema detetu svom. Tako da to je isto jako široka priča, ali mislim da moja generacija je ta generacija koja nekako prekida tenis, makar ljudi koji imaju svest o tome šta se dešava od najranijih doba pa kasnije i zašto radimo neke stvari koje radimo. Tako da to nije lak posao, ali to se dešava i... Da se vratimo na akciju. Da li je bio neki moment poseban, specifičan, neko ko si istakao baš u toj akciji, nešto što ti pamtiš, što bi mogo da podeliš sa nama kao neku zanimljivost? Da. Pa sad, bilo je tu mnogo ljudi koji su se javljali, pomagali. Direktor škole Milan Pašić koji je logistički sve tamo postavio, novinari sa tadašnje B92, Šaranović i Vujičin iz sportske redakcije koji su pomagali oko kontakta sa sportistima, oko svega. Ti sportisti koji su došli, Danko Lazović, Raduljica, Luković, Zvezda iz Partizana, Nikola Rokić, ne znam, mislim, toliko je ljudi bilo uključeno u celu tu priču i toliko je ljudi došlo to veče i toliko je bila lepa energija, pozitivna i to je ono što meni znači kada nađeni roditelji, mislim, mi smo sad prijatelji, mi se viđamo i po slavama i oni dolaze kod nas, mi kod njih, kad sednemo i pričamo i oni kažu da je fascinantno, to je bila jako teška situacija, jako mučna situacija, to je bila prvi slučaj u Srbiji gde je trebalo 300.000 evra za neko lečenje i sad to je, mislim, haos, ali kažu kad se pojavila ova priča sa dresovima, da je to sve išlo toliko pozitivno da nisu videli drugi ishod nego da se novac sakupi i da se ode tamo i da sve bude kako treba, kao što danas i jeste i nađe dete koje je u drugom razredu srednji i bavi se svime čime bi trebalo se bavi dete njene godina. Simpatije, ekskurzije, škola, petice, četvorke, kečevi, dvojke, trojke, šetnje kališom i to je to. Od čega je bolovala Nađa? To je bila jedan redak oblik leukemije 1 u 2 miliona. 1 u 2 miliona se dešava. I jedina, ajde da kažemo, najveću šansu za izlečenje je pružila ta klinika u Freiburgu, univerzitetska klinika, i na svu sreću tako je bilo. Oni su bili u Freiburgu, čak smo ih mi posetili tamo. Domina za dominom padale su gde treba i kako treba, što je dovelo do šire medijske priče, ispričane od ljudi čiji glas se daleko čuje. Produkcijska kuća Boška Savkovića odlučila je da se uključi u akciju i počne da snima dokumentarni film. Vi shvatite da život vašeg deteta ima cenu, a koju vi nemate da platite. I to je nešto jezivo, zaista jezivo.
Aca i Angelina su došli možda početkom aprila, da nam kažu da je neophodna hitna transplantacija koštane srži. Za roditelje deteta čiju bolest naša država ne prepoznaje, 300.000 evra je bukvalno nezamisliva suma. Ja sam šokiran. Pa sam nekoliko puta brojao one nule, da nije 30.000, ali nije. Vrlo jasno stoji tačka posle 2 nule. Kad je život deteta u pitanju, onda vam ne ostaje mnogo vremena za razmišljanje, nego idete napred. I morate da uspete u tome što radite. Jovan me je pozvao, zakazao sastanak da ima jednu ideju kako da pomogne Nađi. Odelo ne čini čoveka, ali voljeni dres koji daš na aukciju i tekako čini. Još ako je dresova mnogo, i ako si ih skupljao godinama, i ako ti znače koliko znače jednom Jovanu Simiću, onda taj dres i onda taj čovek postaju simbol. U tom trenutku, ujutru, kada je vest puštena, taj naslov nije bio tačan, ali taj naslov je u sebi sadržao moju veru da će do kraja dana taj naslov postati tačan. Nije bilo nekog ozbiljnog sistema ovde, samo sve negde vukla želja da se prosto pomogne Nađi, da se stigne, da se ode na tu operaciju. Znači, jezivi osjećaj mi, jezivan, znači da se najeđeš kakav osjećaj. Ne verujem da pojedinac treba da se plaši jer ne postoji neki sistem, naprotiv. Baš kada ne postoji sistem, jedino što može da nas spasi je akcija pojedinca. Sa ti ljudima kaže, dete nam je bolesno, dajte molim vas. I onda neko pošalje SMS uplati, sutra zaboravi na to, ali to traje, to nije sad. Ta deca su tu, o njima treba pomoć. Neka energija, da, nešto se tu dešava, ono što šalješ gore, vraća se, to je, ja isto mislim, tako da Darko je napravio jednu vest koja je pokrenula ljude, tog dana imala preko 300.000 čitanja i jednostavno onda se dešava jedan mali haos gde ja više ne mogu da radim svoju smenu u tom kineskom restoranu od poziva i to su pozivi bili mediji, novinari, televizije, intervjui, sportisti i obični ljudi koji hoće daju dresove, ja bukvalno nisam mogao tim više da se bavim, nego sam jednostavno postao taj čovjek koji sedi u kolima, javlja se na telefon, juri dresove po celom gradu. Ja sam prelazio dnevno tad po gradu sigurno oko 300 km. Jer me ovaj zove za dres iz Zemuna, pa ovaj iz Karaburme, pa ovaj iz Borče, ja sam tako išao, a to su bili baš lepi dresovi, baš i onda sam... Čak i stanje, ali morao si od nečega da živiš i onda si, a da nisi imao vremena da radiš u kineskom restoranu. Kako si taj moment prevazišao da odustaneš od posla na kome zarađuješ, da bi ušao u nešto od čega ne vidiš realno neke finansijske koristi trenutno, bar u tom momentu? Pa ja ni danas nemam finansijsku korist, niti ja vidim jurnjavu za time. Mene, kad me udari taj adrenalin i kad vidim taj krajnji cilj, ja onda mahnito ka njemu idem glavom kroz zid, šta god da košta. Tu je bilo, evo ja sam već 8 godina, sad će 8 godina u tom humanitarnom radu, to je bilo zajmljenja novaca od drugara, od ovog, od onog, nešto vratiš, nešto praštaju, nešto ono kao pomogne. Svašta je to bilo, mislim. Šta su ti rekli kad si zajmio novac otprilike, da li si lud, brate, čime se ti baviš? Da, brate, kad ćeš, pa ajde, uzmi nešto ti za sebe, ajde, brate, šta, pa kako to, mislim... A roditelji, što su ti oni rekli na sve to? A roditelji, to je sad tema za jednu celu emisiju. Roditelji su iz jednog vaspitanja komunističkog, socijalističkog, ušuškanog, gde su bili, dobro, šta sad, nemoj nađi neki posao tamo vamo, i ja da sam slušao svoje roditelje u svu zahvalnost što su odgajili u osobu i vaspitali me osobom kako jesam, da sam ih slušao po pitanju posla i po pitanju nekih stvari, ne bi granice pomerio nikad i uvijek bih ostao neki lik na nekom poslu, ćuti, prijavljen, imaš platicu i to, ali neki bunt u meni, nešto, neka želja za nekom promenom me je terala da uvijek pomeram granice i kad mi neko kaže ne možeš, ja ću kažem sad vidiš kako ne može, tako da to je bilo tako i za humanitarni meč, Aso i za decu koji je definitivno najveći fudbalski meč u regionu, bio možda čak i šire i za 100 nekih stvari, tako da
Poenta je slušati roditelja, ali ne baš uvek. Moraš i ti da negde znaš i da napraviš neku introspektivu sebe, a i da zaviriš u njih i da vidiš zašto reaguju na neki način, šta to govori kroz njih, njihovi roditelji, njihovo vaspitanje, okruženje u kojem su rasli, i da vidiš da li te to sputava ili će to da te nadogradi. Ali čovjek isto za to mora da ima jednu širinu da bi mogao sve to da razloži, da pobaca na sto onako i da onda sklapa kockice. Ništa nije slučajno, pa ni moment u kom Jovan odlučuje da ovo ne može biti sve od života i neće samo lajkovati ili podeliti post na Facebooku, već odlučuje da uradi nešto konkretno po tom pitanju. Pa to je bio taj moment odmah posle dresova, jer sam ja shvatio da imam ja još u glavi nekih ideja i da sad bi bilo glupo da to ne iskoristim, pa sad koja god je cena. I tad mi se javila ideja za sportski bazar, što sam ja zamislio kao jedan novi koncept humanitarne akcije u kojoj imamo jednu improvizovanu pijacu, a prodavci na toj pijaci su fudbaleri, košarkaši, momci iz državnog posla, Kesić, Brakus je isto bio s Banjicem, oni su podavali dresove, neke stvari, tako da i onda ti od javnih ličnosti kupuješ kao na buvljaku, koliko je ova šolja, koliko je ova lopta, koliko je ovaj dres, i ti sa njima pričaš, komuniciraš, dogovaraš cenu. Desilo se 3 sportska bazara do sad, ja se nadam da je vreme sad za 4. nego je korona, sve to je bilo stopiralo, znači bio jedan kod Beogradske arene na platovu, jedan u Mixer House-u, blaženo počivšem, i jedan u Dorčel placu. I to je baš onako događaj, jedan format na koji sam jako ponosan i mnogo je pozitivan, baš je lep, druženje je lepo i tek sam kasnije ja shvatio kad sam krenuo da promišljam šta sam ja uradio i napravio, da sam ja u stvari napravio jedan spoj marketinga i humanitarnog rada, jer je ovo sve bio način da ti ljudima, da im nešto prodaš, a ti im prodaješ da li taj osjećaj da dođu, da se nadmiću za dresove, adrenalin kad su na 100 evra od kupovine dresa, i ti im pružaš taj osjećaj ili im pružaš taj osjećaj da oni dođu da pričaju sa Čvarkovim, sa Kesićem, sa Igorom Rakočevićem, sa fudbalerima, olimpicima, i ti njima taj osjećaj lep prodaješ, a za uzvrat im uzimaš pare koje prosleđuješ u humanitarne svrhe. I onda to bilo i sa drugim akcijama koje su bile tog formata Penal za život, gdje ti možeš da šutiraš golmanu poznatom penal, Borjanu, na primjer, a pre toga moraš da doniraš nešto, onda dođeš, šutneš penal, pa onda ajmo drugi, 1 na 1 za život, gde možeš da pikaš basket sa Novicom Eličkovićem, isto tako doniraš. Znači, ali ja sam tek kasnije shvatio, to su meni u tom momentu bile sve ideje, a onda shvatiš da si u stvari, ne znajući ukomponovo sve, isklopio i ljudima pružio nešto drugačije od dajte nam SMS, pošaljite SMS, nego im daš zaista jednu vrednost za uzvrat, da oni odu kući i znaju da su pomogli, ali su i dobili to nešto da zadovolje sebe, neke svoje potrebe. Ovde si pomenuo da si iskombinovao više stvari. Osjećaj za marketing, osjećaj za organizaciju, osjećaj za copywriting. Pazi, to su sve ozbiljni skillsi kojima se bave ozbiljne agencije. A nisam pročitao niti jednu knjigu nikad. Kako to objašnjavaš? Pa ja sam, mislim, sad ta priča ima i nastavak gde sam ja posle krenuo da radim u fudbalskom klubu Voždovac, i to ljudi iz fudbala znaju da u te 2 godine kad sam ja bio tamo, Voždovac je bio bolji od Partizana i od Zvezde, pogotovo u digitalnom marketingu, jer je to bio deo gde mogu da se takmiči, jer sredstava nema za ove ostale stvari kojima se bave Zvezda i Partizan, za velike šopove, billboarde, akcije, ali je digitala bila tu gde je trebala samo kreativa i brza misao i telefon. I tu je Voždovac bio najjači i posle toga PR u Olimpijskom komitetu i deo marketinga, tako da u principu, ne znam, ja sam sve to radio na neki osjećaj i nikad nisam hteo da čitam knjige iz marketinga ili tako nešto, jer sam onda mislio da ću da izgubim tu originalnost.
koju imam, jer ja sve radim na osjećaj i ako mi stomak to kaže, ja onda to radim, ako ne, ja to ne radim. I onda sam se plašio, to je možda pogrešno, to možda nije, možda u nekom momentu treba da uzem da nešto pročitam. Ali sad dok to je autentično, kao i na primjer kroz fudbalski klub Miljakovac sad i kroz humanitarne akcije sve koje se prave, dok je to autentično i dok je to samo iz mog mozga i ja bih želeo da to tako i ostane, da ne moram da se oslanjam ni na što drugo osim na intuiciju svoju i na to dete u meni, jer u stvari opet da se vratim na tu introspektivu, ja možda ovime svime hranim to dete u sebi koje je željno tog fudbala, te neke lepe priče, pristojne, normalne, i to dete koji živi u idealnom svetu, jer ti kad si dete ti misliš da je sve super, da ti svi žele dobro, da smo svi dobri, da je sve fenomenalno. Možda ja kroz sve ove stvari i dalje se igram sa samim sobom, ali sa tim detetom u sebi. Taj osjećaj zovemo talenat i kada se talenat prepozna, obično se određenim edukacijama usavršava i pretvara u profesiju. Neobično je što je Jovan bez jedne pročitane knjige o marketingu i organizovanju događaja, samo na osnovu intuicije i zdravog razuma, uradio sve baš kako treba. Zanimalo me je da li je nekada stao i pomislio da li radi pravu stvar i da li se samouk upetljao u nešto iz čega neće moći da se ispetlja. Pa nisam, ne. Kažem, ja sam provalio davno tu šifru, a to svaki čovjek ima u sebi i svako se rodi sa instinktnom tim, nego ljudi neće da ga slušaju. Ja ono što kažem, ja kad mi nešto padne na pamet i kad osjetim stomak, ja znam da je to. A kad ne osjetim nikakvu senzaciju u svom telu da je ta misao izazvala, ja znam da to nije vredno moje energije, jer neću moći da se dam tome. Tako da, naravno se ja pitam, vreme će me pregaziti u jednom momentu, sigurno doće mlađi koji kapiraju bolje neke alate za rad, da li su to neke nove čekaj, ti si vrlo mlad mreže. Mislim, ništa te ne sprečava da učiš, evo ja sam mnogo stariji pa i dalje učim, što god se novo pojavi. Naravno, mislim, učim, ali uvek se pitaš da li je to dovoljno, da li nije, a i prirodno je nekako da dođe da u jednom momentu ne možeš da ukačiš baš sve. Evo sam, na primjer, TikTok, ova društvena mreža, mnogo je brza i tu je taj video format gdje su kratki kadrovi, mnogo brzi, u 15 sekundi, on tebi ispriča ceo film u 15 sekundi, ali to je mnogo brzo i ti nekad ne možeš da pohvataš baš tu brzinu priče. I za toga se krije psihologija kod toliko kratkih videoklipova, a to je uvek imam vremena da potušim 15 sekundi da pogledam još jedan videoklip. I onda dok trepneš potrošio si 2,5, 3, 4, 5 sati svog vremena u toku dana. Bukvalno. Samo ide prst ovako, scrolluje na gore. Samo još ovo. Jest. Pa to je, mislim, ne znam, ali nisu ni društvene mreže loše, ali ako opet čovjek zna da ih koristi, mislim, to sad dolazimo do te teme da ništa u životu nije loše ako ti znaš kako da koristiš, da ni alkohol nije loše ako ti popiješ rakijicu pre ručka i ti završiš s tim i posle ručka popiješ malu čašu piva i to je to. A sad ako to ide u ekstrem, znači ti ne znaš što da koristiš, ti onda to ne koristiš nego zloupotrebljavaš. Kao i sve ostalo što može, tako i društvene mreže mogu da se zloupotrebljavaju. I sad je tu taj moment koji meni je jako interesantan, što na primjer TikTok su napravili Kinezi i sad većina ljudi ovde misli o TikToku mnogo loše jer iskaču mladi koji plešu na neke načine, bož sačuvaj, neki njihovi snimci ludački. Jer rekli slobodno, gomila budalaština. Gomila teških budalaština, a Kinezima je namešten algoritam da im iskaču naučni eksperimenti, stvari iz istorije, takvi neki videoklipovi, a Kinezi su pustili ostalima udri brigu na veselje i zombiranje. Ovo me je već iznenadilo. U stvari, nisam siguran da li je u pitanju namera vrha države iza toga ili jednostavno algoritmi prinose žrtvi ono što žrtvu najviše zanima.
a za šta je pokazala interesovanje. Pa ako su pripadnici zapadne hemisfere zainteresovani za budalaštine, to će im biti servirano. Ako su oni sa istočne hemisfere zainteresovani za naučne eksperimente i edukaciju, jasno je šta će njima da iskače na društvenim mrežama. Ideja da postoje algoritmi koji tendenciozno zaglupljuju ostatak sveta dok podižu obrazovanje samo jednog dela sveta je da se naježiš. Malo sam izguglao i ne može se reći da je to sigurno tačno, ali postoje vrlo jake indicije da je TikTok digitalno oružje koje svoj smrtonosni efekat ima posredno i na duge staze. A je bilo nekad momenta kada si ti pomislio da se nešto loše urotilo protiv tebe i da odustaneš u celoj toj akciji i da je teško, ne možeš i... A nisam nikad mislio da se nešto loše urotilo protiv mene. Ja mogu da se urotim samo sam protiv sebe. Jer sam ja sebi najveći i neprijatelj i prijatelj i podrška. Ja koliko mogu sebe da bacim u najdublje ponore gde ništa ne valja i gde je sve crno i gde je sve nikakvo i gde ništa nema smisla, ja toliko mogu sebe da podignem toliko gore da granice ne postoje. I to sam ja sve sam sebi radio, tako da to ne mora niko drugi, jer ja imam tu moć da sebe i toliko izdignem i da sebe toliko unizim, da je to neverovatno, kao i svaki čovjek. Tako da najveća prepreka meni jeste moj mozak i neki način razmišljanja protiv kojih se borim i koji ne dam da me savlada, jednostavno, nego uvek slušam ovu drugu stranu koja mi priča da granice ne postoji, da se sve to može. I granice stvarno nisu postojale. Tako da za sad jedino što me onako bolelo, gde nisam mogao da nađem način da isfunkcionišem, to je fondacija Zajedno za život koju sam osnovao i koju sam morao da ugasim prošlog leta, jer je to bio stvarno one man show i to je, ja sam radio sve. Ja sam bio u kontaktu s roditeljima, plaćao lečenja, znači pošta, banka, održavanje sajta, održavanje društvenih mreža, održavanje ažurne liste donatora da bude na sajtu uvek vidljiva, pa organizovanje događaja, jer je fondacija bila tako da se stalno pravile utakmice, penal za život, 1-1 za život, sportski bazari, znači i projekt menadžer i administracija i sa sponzorima i sa roditeljima i bolnicama, znači sve papirologija, sve sam radio sam. I to je moglo da pije vodu, ok, ja se time bavio, pa sam onda prešao u Voždovac, pa sam u Voždovcu radio, kad završim rad u Voždovcu, krenem time da se bavim, pozavršavam šta imam. Međutim, to je već krenulo da splašnjam, onda je došla porodica, dobiješ svoje dete i jednostavno ti kad završiš sa poslom, ti možeš da ideš kući jer te žena čeka da ti preda dete i kaže daj mi samo 15 minuta da legnem i ti onda naravno moraš da se posvetiš svom detetu i jednostavno nisam našao model da niti tu količinu novca, jer drugi ljudi tu bi došli i tražili bi neke plate, da, znači okej. I drugo za sve to što sam ja radio i taj sistem koji sam ja napravio, znači nije samo protočni bojler, vi nama pare, mi to bolnicama, nego je aktivan bio odnos sa firmama da bi donirale pravljenje događaja, kontakt sa medijima, znači tu je bukvalno, a ti bi tu morao da zaposliš minimum 3 ljudi i to da svi rade po 2 posla da bi to moglo da funkcioniše u tom smeru, a ja ta sredstva nisam imao da obezbedim nikako i nažalost sam morao da zagasim, plus što se desila i korona, a svi moji događaji se baziraju na okupljanju većeg broja ljudi. I onda jednostavno sam shvatio, a roditelji su se i dalje javljali sa željom da im pomognem sa potrebama i ja sam shvatio da je najiskrenije prema sebi, a i prema njima, da se ta priča zatvori i jednostavno ja mislim da je to imalo neku svoju smisao i svoju neku svrhu te 4 godine postojanja i da je jednostavno svrha te fondacije, da li je završena ili privremeno nestala, to ćemo vidjeti, ali moj humanitarni rad je poprimio drugi neki model kroz fudbalski klub sad Miljakovac koji to radi na neki drugi način, ali eto da, to zatvaranje fondacije je možda moment gde ja nisam mogao da to ostavim, da bude funkcionalno bez mene, ali mislim da je opet to, shvatam to kao
dobru stvar, jer možda nije sad vreme za to, možda će biti vreme, a možda više nikada ni neće biti vreme, ali kad mu je bilo vreme, radilo neke pametne stvari koje je trebalo, eto. Na listu tvojih veština, znači dodat ćemo roditeljstvo, a na listu talenata psihologiju i filozofiju. A ono što hoću sada da te pitam je, imao si problem da nađeš zapravo volontere, je li tako? I ljude koji bi na isti način pristupili celo toj stvari, ali pre tog dela moram da te pitam da mi objasniš samo, pošto ne znam, a verujem da mnogi slušalci isto ne znaju, šta je potrebno da se uradi kod jedne akcije? Kako to funkcioniše? Ukratko da mi prepričaš neki case study. Kako ti padne na pamet, šta se onda desi, šta se desi u sistemu, kako se to na kraju završava? Pa ne znam, evo sad da uzmemo za primjer sportski bazer, gdje vi imate 20 štandova, znači vi prvo morate da sednete, da nađete koji bi to bio prostor, dodate na sastanak, na primjer, eto, u Mikser ili u Dorćor plac, da sednete, da ih ubedite da je to jako lepa priča, da mi nemamo novca da vam platimo, da bi to bilo super, ali eto, vi ćete da prodajete piće ljudima koji budu došli, pa ćete tako nešto napraviti, nama dajete samo besplatno prostor, moraš da imaš malo i te neki business skill, da ti njima pojasniš što to njima treba, što i da dobiješ lokaciju. Kad si dobio lokaciju, šta se onda dešava? Kad si dobio lokaciju, onda moraš da logistički rešaš unutra šta ti sve treba. Znači, trebaju ti neki baneri, trebaju ti neke zastave sa SMS-om, ajde da jurimo ko će to da napravi, trebaju nam štandovi, trebaju nam stolice, trebaju nam kutije na svakom štandu gde će ljudi da doniraju, ko će to da pravi, pa onda moraš da sedneš, pa zoveš Partizan, Zvezdu, to je taj datum koji će moći dođe, ne znam, zove me sutra, zove me preko sutra, zove Košarkaški savez. I ta akcija je neki proizvod, na toj lokaciji, ajde da kažemo neki proizvod, jel? Da. I oko cene smo rekli da ne koštate, a sa druge strane ljudi donose i daju ti novac i kako dalje, sad to funkcioniše, ti to moraš da ubaciš u neke legalne tokove, jel tako, da unešu banku ili kako to funkcioniše? Da, znači ti događaj prijaviš u policiji, odeš, prijaviš događaj i prijaviš sakupljanje sredstava, da će se sakupljanje sredstava obavljati tad i tad, tu i tu na taj način, donacijama građana u kutiji koje će biti postavljene. Oni su dužni da obezbede neko obezbeđenje u stvari, ja? Ne, oni su dužni samo da budu obavešteni o tome i da ukoliko procene da je to događaj visokog rizika, neko će se svakako javiti uvijek iz policije i pozvati i ovo nekako ide, ali nešto treba, ili ovo ili ono. Ako nije događaj visokog rizika, možda će samo proći tu pored ili tako nešto, mislim, kad su te priče ne, ali kad prijaviš fudbalski meč gde ti dolaze njihovi navijači, to je meč visokog rizika, onda tu mora doći. Ali ovo nije bilo to, dakle onda ti prijavljaš kako sakupljaš novac, zašta, ko je odgovorno lice sa njegovim podacima. Znači nisi brinuo da će neko da na trkača pokupi kutiju i izbriše? Pa iskreno nisam, zaista ne mislim da možemo da odamo toliko baš daleko, a i svakako da neko dođe i uzme kutiju, stigli bi ga, mislim, ne bi mu bilo dobro posle, znači bolje da ne uzima kutiju. Stigli bi ga, to je dobar odgovor. Stigli bi ga, mislim. Bolje nego da ne misliš da ne bi neko to uradio, jer mislim da smo dokazali da smo sposobni za što šta. Pa sposobni smo, ali mislim, jesam ja fin i normalan i sve to, ali ja sam ipak tu iz kraja Smiljakovca, znači stići ću te, nemoj da bežeš, znaš. Tako da tu sam išao, eto, uvek na to neko poverenje, mangupluk, uvek je tu bilo nekoliko drugova, prijatelja, svi smo tu, gledamo, snimamo, volonteri, nemo što baš tako lako kad je tako neki događaj malo veći. I celo tu, zapravo ti odneseš to uđe u legalne tokove i posle dalje ide na račun, jel? Da, znači kad se završi akcija, sad lupam, ako smo pravili akciju za Nurdor, dolazi na brojanje para neko iz Nurdora, dolazim ja kao organizator, jedan volonter i neko iz tog prostora gde smo pravili događaj. Znači, Dorćor plac Mikser, sednemo svi zajedno i brojimo. Napravi se zapisnik i... Koji zapisnik ide, znači 2000 i izbrojali smo 100 komada. Se plaća neki porez na to državi? Ne. Znači... Banka uzima neku proviziju? Banka uzimala proviziju kad smo prebacivali na račune za lečenje. Uzimale proviziju, da. I održavanje računa i sve to. Sve klasika, kao da je račun. Sve normalno.
I znači zapisnik se napravi znači, sve. Znači banka se ne odriče svog profita, to je to. To su mi iz jedne fondacije isto pričali, pošto oni imaju preko između 300 i 500 štićenika i svako od njih ima poseban račun u banci, oni su odabrali jednu banku, dakle to je između 300 i 500 računa u toj banci, banka se nije odrekla provizije ni na jedan jedini račun, iako zna da je humanitarna fondacija pa u pitanju. dobro, da, tu se banke čuvaju na taj fazu, nemamo tu opciju, ako ja mislim da bi jednim internim aktom lako to mogli da reše, ali jednostavno pokazuje koliko su oni zapravo jadni. Pa da, a to bi mogo ako i na tome moraju da zarade. A neka razmišljaju u tom smeru, eto CSR-a, da to može da im bude dobar imidž, dobro sve tamo, ali... Corporate social responsibility. Ali, mislim, zašto su isto akcije sve moje i uspevali sve, nikada ne razmišljam o tim stvarima, ovo nije loše, ili kad me pitaju koji se fudbaler nije javio, pa nije došao, bilo ih, naravno, i uvijek će ih biti, ali nikada mi nije fokus na njima, nikada mi nije fokus na ljudima koji ne zaslužuju da mi bude fokus, nego fokus je na ljudima koji to zaslužuju, jer ovi neće pomoći, a da imamo ko hoće i idemo ka tome sa punom zahvalnošću, energijom, ljubavlju i to je to, i onda dođe ovaj sledeći, ovaj dođe ovaj, jer i bolje što ovaj nije ušao u celu priču, jer da je on ušao, ne bi to bilo to, nešto bi pokvario, tako da hvala Bogu što nam ga je sklonio s puta, pravi ljudi su došli. Tako da to je jedini moj fokus samo na pozitivu i na onu stranu koja je svetla i zato ljudi i veruju svemu što ja radim i to ono što sam ja pričao, neki ljudi u ovoj zemlji imaju svoje račune, na računima milione, 2 miliona, jedini račun koji imam je jedan imaginarni račun na kojem samo stoji moj kredibilitet, koji vredi milijardi. I to je jako teško steći i to je nešto što ja ne sam da prokockam. Sad ja izađem u javnost i kažem ne mogu da verujem kako Ne, znači sve je pozitivno, sve je u redu, sve ćemo da završimo, sve možemo, samo polako i to je jedini način na koji može da se funkcioniše. A kako se mediji ponašaju, odnosno da i taj segment uzmemo u obzir, a to je promocija? Jer je potrebna promocija da se čuje o akciji. Kad ti krećeš sa tom promocijom i da li krećeš odmah direktno preko medija ili tu imaš neki PR, odnosno neki poznati ljudi se uključuju pa oni doprinose širenju reči? Pa ja sam i PR, ja sastavljam i saopštenje isto, tako da onda imam svoju listu medija i hvala Bogu stvarno imam odnos sa medijima koji je fenomenalan i ne mogu da kažem ništa. Zaista uvek su mi pomagali, uvek su uslužni da objave vest, da pozovu ljude da dođu, tako da jednostavno imam zaista tu neku sreću da sarađujem sa svima korektno, maksimalno i da uvek ok, to je malo i do mene, jer ja uvek tu neku vest upakujem tako da bude jako interesantna i jako primamljiva i da to zaista, jer ja znam da medijima moram da pružim neko meso, da oni moraju da dobiju i svoje klikove i da moraju da, tako da je uvek te akcije i vesti upakujem u nešto da i oni mogu to da plasiraju, da budu zadovoljni sa time što su dobili. Jesi čuo nekad za model poslovanja, odnosno model organizacije koji se zove 4P? 4P? Ne. Sad ću ti reći jednu stvar. Upravo si ga ispričao. Place, price, product, promotion. Da, nisam 4P, da. Namerno sam te pitao o tim stvarima sada da vidim kako se neko ko je prirodno talentovan zapravo u odnosu na nekoga ko to uči, ti ni ne znaš da si zapravo koristio apsolutno model koji se uči i izučava, a to je 4P. Ne, ali sad vidite, moj mozak radi na taj sistem da ja sad kad bi imao tu tablu i kad bi mi meni sad tu stavili 4P i šta ste rekli product, placement, price, to bi meni bili lanci koje ja moram da ispratim i to bi meni bilo nešto opterećujuće, nešto što me vezuje i nešto što mi smeta, a ovako kad ja to poslužim sebi u svojoj glavi, to je meni samo normalan proces i normalan ishod svega što bi trebalo se desi i ja tako to vozim. Logično. Sad, ja sam istraživao, ja možda imam onaj ADHD poremećaj ili tako nešto što uopšte nije isključeno, ja bi to trebao da odem i da proverim iskreno, ali to je, da li poremećaj pažnje, koncentracije, kako to, ali jednostavno ja u svojoj glavi imam neki algoritam koji meni pomaže i ja tako
funkcionišem u tom nekom svom univerzumu, kosmosu u mojoj glavi gde meteori ovako lete, misli, šta, kako. A šta misliš, zašto nisi imao uspeha da nađeš volontere da ti pomognu pa si morao sve sam? Zašto je to problem, opšti problem volonterizma u Srbiji? Možda i ja nisam, mislim da je to trebalo da bude osoba koja bi bila zadužena da okuplja volonteri i da brine o njima. Ne mogu ja kvalitetno da se posvetim sebi. Meni je najveći fokus bio na papirologiji, da to bude čisto, na sakupljanju sredstava, da možemo da pomažemo ljudima, kontakt sa bolnicama, sa roditeljima, događaj i onda sve ovo je ostalo, nije bilo na tom nivou, jer je ovo je bilo prioritetno. Da je neko bio tu ko se time bavio, da, ali onda nekako navikneš da je one man show i voziš. I što nije loše, jer sam ja pokupio mnogo nekih skillova i iskustva i u stvari ja sve ovo što pričam, ja pričam iz iskustva i kako sam ja to sam sebi pojasnio, razložio i eto, onda je to meni krenulo tako da pije vodu i to je to. Ova korona nas je definitivno sa tog puta malo skrenula, da li misliš da ćeš opet biti potreban vrlo skoro, a znamo da sad imaš porodicu i znamo kome si najpotrebniji, a evo ova korona kad prođe da ćeš biti potreban da ponovo budeš neki katalizator ili neki pokretač da nam ponovo svima pokažeš put koji smo vrlo lako skloni da zaboravimo. Pa jako ostim da je to zaista potrebno i da ja to mogu bez rezerve, ja ću to da svakako i napravim, mislim, to se ne dovodi u pitanje uopšte, nego jednostavno tad kad sam ja krenuo, ja sam bio prvi pojedinac koji je sam bez ičega krenuo nešto i kao ajmo. I onda je to krenulo i jedna akcija, druga, treća, četvrta, peta. Sad već to se ustalilo da se ljudi javljaju pa organizuju neke stvari. Tako da dosta se proširila svest. To je tad bila jedna od prvih akcija i onda je zato bilo zvučno i veliko ali da, svakako kad bih osetio i danas kad vidim da je negde pomoć potrebna, pokušam da pronađem način, a sad kažem, eto, kroz formu tog fudbalskog kluba, kao sad, na primjer, evo, sutra, mi pričamo danas, je petak, u subotu, znači, ekipa iz Poljske se javila da dođe i došli su danas momci u Beograd i odigraće sutra humanitarni meč za lečenje Radovana Radakovića, nekadašnjeg golmana Partizana, i tako da i pre smo pravili akcije kroz klub, tako da tu sam ja samo koliko mi vreme to dozvoljava i koliko mogu ja da dam sebe, a da to opet znači nešto i da se napravi neki pomak. Gost Naratokratije bio je Jovan Simić. Čovek koji se probudio jedno jutro shvativši da to što je do tada radio nije sve i da u životu može biti mnogo više. Shvatio je da postoji nešto više i značajnije oko njega i jednostavno reorganizovao prioritete. Kada je osnovni prioritet postala nesebičnost, poslao je poruku kosmosu koji je odgovorio otvorenim vratima. Jovan je hrabro prošao kroz ta vrata ne osvrćući se i našao se u jednom novom životu koji je imao više smisla i za njega i za malu Nađu, koja se uspešno oporavila i pobedila opaku bolest. Jovan je nastavio sa istim prioritetima dok ga korona nije sprečila da organizuje javna okupljanja. U međuvremenu oženio se, postao otac i pokušao da nađe posao u domenu onoga gde se dokazao kao vrlo vešt i koristan. Zakucao je na vrata mnogih korporacija i dobio isti odgovor. Ne može da dobije posao jer je previše sposoban. Previše štrči i to bi unilo pometnju u mediokritetski kolektiv gde svi šrafovi moraju biti iste veličine. I to je jedan od odgovora šta nam se desilo i kako smo stigli do ovde. Nesposobni su oduvek zazirali od sposobnih, jer svojim delom ukazuju na nepotrebnost i beznačajnost ovih prvih. Dobrodošli u 21. vek. Ali Jovan se ne predaje, nije taj tip. Na kraju krajeva prolazi i ta korona pa će se ponovo pokrenuti akcije, a mi ćemo se Jovanom hvaliti i nikada ga nećemo pitati kako mu je. Najviše zbog toga što retko kog zaista zanima bilo šta o šrafu koji štrči.
Mi smo odavno kao kolektiv trimovani ispod prosjeka, ali pojedinci kao što je Jovan su nam pokazali da je vreme za promene, a najveća promena je ona u nama.